sastanak. Ljudi, samo sekundu. Kad je sastanak, ako smo svi ovde, ja bih zamolio da niko ne ulazi u sobu, jer posle nestanu neke stvari. Tačno. Većinom kad niko nije. Tačno. Da se zatvore vrata, vrata. Niko, ni ja, ni ti, ni bilo ko. Niko. Pitam Sanju, Miljane. Tako je, neka se zatvore vrata. Tako je. Sanja, bit ću direktan. Pročitao sam nekako između redova. Koji redova? I sudeći po tvom ponašanju, ko sam zaključio. Ne znači da sam u pravu, zato te pitam. Da kažeš iskreno, da li se ti kaješ što si ušla u priču ovu ne. Sa amatorom i šta se to konkretno sad dešava s vama pa vas dve kao da nešto niste dobre ili ne znam ili... Ne znam, što, kakva je situacija to sad između vas? Ne, da se ja ne posađamo sutra i na krvi na nož, nikad se ne bi pokajala što sam ja nju i kad upoznala, što god je bilo među nas, ne bi se nikad pokajala jer sam ja to radila svesno. Meni ona prija i dalje, bez obzira što smo se ja ona posađala nešto, skroz bez veze. Oko glupih, oko hrane koje će kome da sprema. I ona je tvrdoglava, ja sam tvrdoglava, ali ja nisam neraspoložena zbog toga, nego što hoću da idem kući i to je to. Nije ona neki jedan od razloga zbog čega? Ne, meni se već danima ide kući, tako da... Tim gore. To je to, ništa. Hvala za pitanje, Milane. Gde su moje tablet? Dobro. Meni je tablen. Da nisam ni što što god, rekla sam. Ne znam, hoću... Pitaj. Hoću da...